podneta u roku, mi koji radimo izbore i koje već dugo godina radimo, gde se izborni rezultati nakon izbornog dana pregledaju po 800-900 hiljade glasova u roku 3-4 sata, imamo manje od 10 hiljade glasova koje realno treba za 3 sata da se provere, da se verifikuju. Ajde, neka bude i 24 sata. Mi imamo skoro bezmalo 4 nedelje gde se zakonski predalo. Sad se vrši polemika da li treba referendumski zakon ili ne treba zakon referendumu, na koji način predsjednica Kosova kaže da ne treba. Mislim da se politizuje način da se kupi vreme da se dođe do sledeće godine kada idu redovni lokalni izbori. Definitivno, da li međunarodna zajednica treba reagovati ili građani koji su sami podneli tu peticiju, ali mislim da je stvarno sramota i za Centralnu izbornu komisiju i za institucije i za Ministarstvo za lokalnu samoupravu, da građani koji 10, 15, 20 puta više trebaju da daju glasova za nešto što je neko dobio 100, 200, 300, 400 ili kao gradonačelnik Severne Mitrovice 500 glasova, treba 10.000 glasova da bi se on promenio. A s druge strane čekamo mesecima. Mislim da je krajnje vreme da se odluka prihvati, da idemo na referendum ili izbore kako već i da predstavi se realna slika stanja građana koji žive na severu po broju, procentualno i gradonačelnik i skupština, jer drugačije sad smo samo u pat poziciji. Kako su krenuli da kupuje se vreme i pregovori sa međunarodnom zajednicom i blaga kritika međunarodne zajednice, da budem iskren, bez nekih konkretnih koraka, bez nekih konkretnih sankcija, da budem iskren, po tom pitanju doći ćemo do juna sledeće godine kada će biti redovni izbori i nadam se učešće svih srpskih partija i udruženja.